Jedan zaboravlja put, drugi pamti bespuće. More preslano i more neslano poštuju formulu soli. Kletva traži prokletog, Jesen plod za plodom po tragu ide. Wittgenstein je zapisao, jedna od glavnih veština filozofa jeste da se ne bavi pitanjima koja ga se ne tiču. Zvuci su srodni, Tišine raznorodne, ti koji znaš pitanje, ne znaš odgovor. Čemu sve to?